ali. Dobro. Ne reše, ne verovali, ne, Mima će da presudi, mora prvo Mima samo daješ glas, pošto si... Dobro, okej, samo moram da kažem da sam za potrčke, zašto sam ih odabrala. Ja sam ih odabrala za potrčke, naravno da ja znam kog Bane voli, da nikakve veze nema to sa pogledima, samo sam htjela da izazove Medovu reakciju, da vidim da li je ljubomoran i da se Gaga skloni tamo u neku ruku i imam neku želju da ode kući, da se skloni odavde, da bude sa svojim detetom. I samo moram da kažem, da sam kratko da se nadovežem, što se tiče Ivane, da Bane nikad ružnu reč nije rekao meni o njoj, ja sam plakala ovde, što se nje tiče, uvek me teši, rekao da je ona uz meni, ako i mi, one, naravno, gde ja tu negde se lomim i sumnjam da su možda i digle ruke od mene, ali eto, tu je onda mi kaže, nema potrebe za tim, čekaju te i tako, uvek je tu uz mene da izdržim, kaže, misli na Mišu i na Ozija, tako da ostavljam Baneta, šaljem Gagu. Okej, Mima je prelomila prvi novi...